Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom od mene. Imali ste prilike da vidite treći pregled noći i upravo ono o čemu smo pričali. Miljana Kulić dobila je svoj radio i ja sam se sad tako slatko ismijala zato što sam ja, dok sam bila u salonu, dok sam je radila na dogradnju, tako nešto pevušila i ja sam ono krenula dve muzike toga dana. I Miljana, znači istina je, Zola se ženi, jer se ženi, počela da onako plače. Kaže, Miljana, odakle ti to ne lupete gluposti? I ona je baš sad, apropo ovog, tražila Mioni da otpeva tu pesmu. Svi su mislili da je to Miona uradila, jer misli da Ša i... da Miona i Stanislav i dalje imaju emocije jedan prema drugom. Kako ona to vešto prikriva, Miljana je kraljica. Jedva čekamo da gledamo njen radio miksetu koji ide petkom u dva. A mi smo došli i do teme o kojoj se sad često polemiše, koja je onako uzburkala javnost. Neki kažu da je to numerologija, da je ova godina osmice i da sve ono što se prikrivalo i što se tajilo i u brakovima i što su partneri skrivali jedni od drugih, sada izlazi na videlo i zato imamo puno razvoda i na estradi, a ovako i generalno privatno. Ja sam se potrudila da dovedem nekog ko je kompetentan da priča o ovoj temi i o razvodima i o preljubama i o svemu onome što se dešava u bračnoj zajednici, a iz aspekta psihologa. Sa nama ovog jutra Milica Marić, koja je specijalno iz Beča došla da bi gostovala kod nas u emisiji. Meni je velika čast i zadovoljstvo što je ona tu sa nama. Od skoro je autor izdavač knjige Ljubavnica. Nešto više o tome će nam reći naša gošća Milica Marić. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, Milice, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu, hvala vam. Majka troje dece, vlasnica salona, autor knjige, psihoterapeut. I dalje se školuješ, kako sve postižeš? Volja. Volja, želja, želja da pomognem drugima. To me motiviše. Dobar feedback koji dobijem od ljudi me motiviše da se dalje školujem, ne bi li bila još kompetentnija u tome što nudim. Tvoja knjiga, evo upravo ja imam u rukama, neko od naših gledalaca će i osvojiti, evo i kod Bore, ja jedva čekam da pročitam ovo i neverovatno mi je pitala me baš i moja gošća, kaže kako si me našla, ja sam rekao pa sad u posljednje vreme stalno neki razvod i ovo ono, ja sam kucala bračni psihoterapeut, izašla si mi ti, jako si mi delovala zanimljivo i baš je u magazinu IN imala promociju svoje knjige i u Beču, ali tako, kakav je bio odziv? Ja, velik. Jesi očekivala to? Ne. Su uglavnom naši ljudi dolazili? Da, nismo se ni nadali. Moje udruženje Boss Ladies i ja smo organizovali veliki sajam, sajam preduzetnika i između ostalog je bila i promocija knjige gdje je bilo preko 600 ljudi. 600 ljudi? 600 ljudi je bilo, da, bilo je stvarno savršena noć. Super smo se svi proveli, tako da nisam ni sanjala da će takav odziv da ima. Ono što te je pitala Sanja Marinković, pitaću te ja, odakle hrabrost i kako su reagovali tvoji najbliži na ovu knjigu? Odakle hrabrost? Pa hrabrost zato što iz ugla ljubavnice jako malo priča ćete da nađete. Uvijek su u fokusu žene koje su prevarene. I da je njima teško. Da, ali su i ljubavnice prevarene žene. Ja pričam i pišem o ženi koja je nesvesno ušla u takvu vezu. Znači, ne pričam o ženama koje ciljeno ulaze u veze sa oženjenim muškarcima, već sa ženama poput mene, ja sam saznala posle dve godine. Ništa nisi sumnjala. Kako jednoj ženi to može da promakne? Mi imamo intuiciju neverovatnu i... To sam se uvijek pitala, kako može... Kako žena, na primjer, ja znam da postoje muškarci koji paralelno održavaju najnormalnije vezu i sa devojkom i sa ljubavnicom, čak i devojkama i plaćaju stan, idu s njim na vikende i normalno funkcioniš i kod kuće imaju i decu i malu bebu i ženu. Da li je tu možda ključ toga da on financijski je dobro potkovan pa može se to da postigne i da kažemo u nekom trenutku ne može da posumnja, jer ja sam imao jednu situaciju. Jednog moj prijatelj, moje dve verenice, kažemo, jednom je tri godine, bio sa drugom sedam. Da. I nisu to mogle da, nisu to uopšte mogle da ga uhvate u tome. Nije presudan novac, presudna je sposobnost manipulacije jednog muškarca. Biću smela tako nešto da kažem. Ponekad sam se pitala da li oni idu na neki kurs, na neko školovanje,
ne bili naučili sve te manipulacije. Ti sad izvini, molim te, ali... Dobro, samo mi pričaš. Da, da, bio i on u toj ulozi. Nisam, kako sam ja bio u toj? Pa manipulacije, to ribe, ovo ono. Nisam ja nikad imao... Ali ja sam ga sve izvalila. Šta si mi izvalila, ja ni telefon i ne ti brišem poruke. Sad više ne, ali prije, da. Pa ni tad nisam, nemoj da lupaš. Ti si brisao, ali ja sam provalila šifr. Jesi mu uzela neka telefon za te dvije godine? Ne, pitala si me kako žene to ne primete. Mi itekako imamo intuiciju, da, i ja kažem imate intuiciju sa razlogom, verujte joj. Ali na početku veze imate one roze naočare. I ta zaljubljenost koja traje između 6 i 12 mjeseci... To je dokazano. Da, to je dokazano i tu... I ono što vidite, ne vidite. Ne želite da vidite, pravite se da ne vidite. Onda ona... Kod nas žena, ono, možda preterujemo, a možda to nije tako, možda sam samo umislila, pa neću sada da ga pitam. Pa ako ga ja napadnem, on će misliti da ja nešto radim. Napad najbolje odbrana. Da, pa onda ono naše neko dostojanstvo, ne želiš ti sad tu nešto da... A vidim da ovdje je roman po istinitom događaju koji se tebi dogodio. Da, da. Ti s tim muškarcem ostala dalje, mislim, ne, to je bilo pre nego što si se udala. Ne, to je bilo, ta veza se desila posle braka. Posle braka. Posle braka, da. I završilo se tek prošlo leto. Tek prošlo leto? Da, to je sve sveže. A odakle on i to u knjizi sve piše, tako? Tako je. Hoćemo da to vidjeti. O, Bora, vidim da će mu biti ova knjiga koja je prositao. Kod njega nije bio lažan samo bračni status, nego postojanje, ime, apsolutno sve. Promenio identitet? Tako, da, će biti jako interesantno da se čita. Znači, ja neću dati Bori ovu knjigu da čita, da ne nauči neke... Edukacija. ...malverzacije iz ove knjige, da. I kakav je kraj? Možda nam kaži, Boran, kakav je kraj? Sretan. Sretan? Da. Po oboj ili? Po mene. Po tebe. Po tebe, a znači sretan je kraj po tebe. Za mene, da. E, sad nešto me zanima, sad iz ovog aspekta dvije godine, to ti nisi znala, jel možeš sad da daš neki savjet ženama kako da izvale? Da on možda ima, mislim, jesi išla ti nekad kod njega kući, jesi upoznala njegove roditelje? Moj je slučaj jako specifičan zato što mom partneru je bilo lako da izmanipuliše sve to zato što njegova supruga bila u Srbiji dok je on gore u Beču. Tako da ja i tekako da upoznala sam njegovog sina, on je upoznao moju porodicu, za mene je to bila jedna zdrava, normalna, stabilna veza. Osim dominacije koja se osjećala između nas dvoje, sve ostalo je bila stabilna, normalna veza. Da, ti si usko se fokusirala na rad, s obzirom da si psihoterapeut, sa decom, je li tako? Rekla si da se više stavlja fokus na razvod između partnera, a malo na decu, da su tu partneri sebični. Možda vam kažeš nešto više o tome i kako te tvoj tadašnji dečko predstavio detetu? Smatram da mi roditelji, znači sav taj razvod, to je jedan veliki haos, da tako kažem. I onda smo mi toliko fokusirani na sebe, šta ti se je desilo, nebitno je ko vara, zbog razlog razvoda i tako dalje, da se deca, pa moram reći, ostavljaju po strani. To je jedan veliki šok za decu i onda tu kreće manipulacija roditelja, nije bitno koje strane, da li je otca ili majke, jer je to alat sa kojim povređuju jedno drugo, nažalost. Nažalost. Kako kad si upoznao njegovo dete, što je on rekao kad te upoznao sa... Pa njegov sin iz prvog braka, šta je mogo da kaže? Normalno je da će on da... To je veliko dete. Da, 17 godina dečak koji je, naravno da će da štiti svog oca. Sve zna i... Sve zna i ćuti. I ćuti. A si sad ovako iz ovog ugla, mislim, vjerojatno to piše u knjizi, mogla sad kad znaš da primetiš neke stvari? Koje su to stvari koje muškarci koji varaju rade? O čemu možemo da zaključimo? Da ih odrukamo malo. Da, ja na svom Instagramu se baš bavim tim tako reelsevima, malo kontroverznim. Tako je, da, gde pokušavam da dozovem svesti žene kako mogu da prepoznaju. Znači, zajednički odmori nisu tema, nove godine, svi bitni praznici. Po svemu tome, nema tu izgovora. Nema tu izgovora koji može da prođe, da tako kažem, žargonski rečeno. Evo, za sve gledalce koji možda nisu upućeni u tvoj rad, ja ću pustiti jedan klip sa tvog Instagram profila, pa tamo ljudi koji žele ili koji možda sumnjuju svoje partnere ili partnerke, ima i žene koje varaju, da ne kažemo samo muškarci loši, pustit ću klip, evo ga.
Reži, ali može? Može. Može. Evo ga. Zamisli zavedete oženjen tip. Zamislite kasnije ti kaže da je oženjen. Zamisli ti se već zagrejala. Zamisli sav taj haos i unutrašnju borbu. To je bila moja realnost koju sam pretočila u svoju novu knjigu Ljubavnica. Osim što ćemo se mnogo dobro upoznati, sigurna sam da ćeš zahvaljujući ovoj knjizi mnogo toga shvatiti. O celoj toj frci sa oženjenim tipovima, zabranjenoj i bolnoj ljubavi. A u komentarima mi pišite da li ste imali prilike da neko pokuša da vas uvuče u ovakav odnos. Zamisli zavedete oženjenim... Milica Marić, tačka psihoterapeut, mnogo ovako zanimljivog sadržaja. Ti si od skoro počela ovo, vidim po pratiocima da izbacuješ rilseve i sigurno ti rastu sad. Da. Jel imaš i TikTok? Imam i TikTok, da. Imam i TikTok u saradnji sa Katarinom Vitić, predivnom devojkom koja vodi profil i podržava me u svemu tome, kreiramo te sadržaje, da kažem da ne budu samo sada strogo edukativni, strogo mašna, pričam, nego jednostavno mislim da na ovakav način više ulazi u svest. Naravno, a i gledalci i televizije, i TikTok i društvene mreže su davno premašile taj neki sterilan način prenosenja priče, tako da mora da bude hajpa. Zove nas Ljiljana, uključit ćemo Ljiljanu da vidimo možda ima neki komentar. Sve može. Halo, dobro jutro, dobar dan. Halo, Red. Tako je, Red, izvolite, gospođo. Da, pa javljam se za ovu knjigu. Aha, dobro. Jel imate neko pitanje za našu gošću ili ste možda vi imali ovako neku situaciju u životu? Halo? Halo, halo. Ne. Dobro, Ljiljana, hvala. Ostavite podatke. Eto, to je bila Ljiljana, žele knjigu. Reci mi, kako je prošla prodaja knjige, je li velika zainteresovanost? Da, na našem sajmu koji smo organizovali, bila je da velika potražnja i sad nastavljamo sa prodajem, non-stop nam pišu, čekamo, uskoro će biti u svim knjižarama, širom Srbije, sve to traje, knjige, pa mogu reći, tek nekih desetak dana od toga. Eto, desetak dana u prodaji, Bojana je rekla ovako, poznajem čoveka koji je duže sa ljubavnicom nego sa ženom. Nisu mu roditelji dali da se oženi sa tom devojkom, on oženio drugu koju evo već 18 godina vara sa prvom. Koga on vara? Sebe. Najviše sebe. Ja kažem, žao mi je što, eto, na primjer, taj konkretno slučaj, njegov život je prošao bez ljubavi. On je rastrzan da udovolji svojoj porodici, oženio je verovatno ženu koju ne voli, dok ljubav svog života nije mogao da pusti. I tu su uništena tri života. I njegov, i te ljubavnice, i te žene. Da li su tu veliku odgovornost imaju i roditelji, jer uče decu da, ne znam, moraju da vode računa o mnogim faktorima pre nego što uđe u brak, a na ljubav se najmanje akcent. Svakako, svakako. Svi mi trebamo da izaberemo za sebe. Svakom treba nešto drugo. Ono što tebi prija ne znači da prija meni. Možda ti voliš dominantnog muškarca, a ja volim nekog smirenog. Tako da ne treba se voditi potrebama svojih roditelja. I okruženja. I okruženja. Ja mislim više okruženja čak u današnje vreme, jer čini mi se nekako da... Sad ako, ne znam, neki par se voli, a za nju kruže priče ne znam kakve ili za njega, onda on neće, onda će tu društvo šta će ti ona ili šta će ti ova, naročito i još plus ako si javna ličnost, ne daj Bože, pa ti ne smeš ni da se razvedeš. Naprimjer, prošla je ljubav i sad oni su po svaku cenu u tom odnosu, jer ako oni se rastave, onda će pišu mediji, onda će imati pritisak i tako im prođe život i posle, ja kapiram negde u nekim 50-im, 60-im, što sam ja uradio, zašto sam ja ovo trpeo ili trpela. Mislim, nekako sad se pravi bauk od tih razvoda, ne kažem da trebaju da se ljudi razvode na dve godine ili na tri, kako je ovo sad često, ali ako je ljubav prestala, čemu to mučenje? Čemu mučenje, baš tako, da, to ja kažem. Malo je tih psihoterapeuta koji rade na tim ljubavnim partnerskim odnosima.
ljudi još uvijek nisu spremni da se posveti tome. Psihoterapija, ja sam rekla, meni je jako žao što ne može to svako sebi da priušti. To je skupo. Da, žao mi je što to ne može svako sebi da priušti. Ne znači ako vi idete na terapiju bilo kog vida da ste vi bolesni ili da imate dijagnozu ili da vam nešto fali. Sam taj sat kada vi možete da pričate o sebi bez predrasuda, sa razumevanjem, mnogo znači. Mnogo. Vi bi sami o sebi dosta saznali. Jer svi mi imamo neke tajne o kojima ni sami sa sobom ne želimo da pričamo. A kad ti imaš nekoga ko može da ti proširi tu sliku, menja se za vas svet. Eto, naši gledalci mnogo pišu, možete nam pisati da li vi znate za neku situaciju u vašem okruženju gde je bila neka ovako zabranjena ljubav ili nešto tako, naravno možemo pročitati potpuno anonimno. Evo, ovako kaže, pozdrav Mico, tebi Bori Gošći, Milici dosta čitam, da li može jedna knjiga za mene, veliki pozdrav. Evo, veliko interesovanje, Duka nas zove treći put, možda ima nešto zanimljivo. Dobro jutro, Duka, kako ste? Nije dobro sam, hvala Mico. Izvolite, u programu ste, imate neko pitanje za našu gošću? Imam povodu gošćine knjige da kažem, ja sam imala dečka koga su moji roditelji i moja familija volele, ali ja nisam. Ja sam našla čoveka koga sam ja volela i s njim provela 50 punih godina, neki dan hvalio. I kad su moja deca, kad smo pokojnog supruga sahranjivali, moja ćerka je napisala, najsrećnija sam bila zato što je moj tata volio moju mamu i moja mama volela mog tatu. I oni se odrasu u bezbrižnom detinjstvu zato što smo se mi voleli. I nikad ne treba slušati druge, nego treba slušati samu sebe. E, hvala vam, Duka, na ovako isti. I pozdrav za gošću i za tebe i Bogu. Hvala vam puno. Hvala puno. Hvala. Eto, vidite, naši gledalci, mi imamo takvu emisiju gde smo mi u konstantnoj interakciji sa gledalcima i gde oni sa nama dele svoje savete, ovako jedan koristan savet gde ona nije poslušala porodicu i ostala je dosadna ljubav i 50 godina. I to je što kažem, gospođa kaže, deca su imala srećno detinjstvo. Znači, borite se za ljubav, za sebe, za svoje potrebe. Evo, imamo još jedan poziv, izvini. Dobro jutro, Nado, poštovanje. Halo, halo, dobro jutro. Smanjite TV i ako možete... A, ne može. Da, evo baš, dok se neko bude javio, zanima me baš, uglavnom, muškarci, koje je to doba godina? Koliko oni iz godina to najviše rade? Da li to rade mlađi, stariji, srednji godina? Svi. Nema. Ne. Kakvi se temama najviše susrećeš kad dođu ljudi na savet, na terapiju i šta je uglavnom to na što se oni žale? Najviše, ne bi se sad bazirala samo na muškarci, nego i muškarci i žene ne znaju što žele. Dolazi muškarci? Da. Dolaze i ima povređenih muškaraca, kaže prevarila me žena ili imala je muža, nisam znao, tako nešto slično. Verovali ili ne, oni dođu sa nekom drugom temom. S kojom? I onda dođete na to. I onda dođemo na to da je u stvari to suština neke depresije ili nekog stanja u trenutnom, znači neka ta prevara ili neka bolna tema koja je možda se i završila i muškarac je to... Muškarcima je zabranjeno da plaču. Nema plakanja, nema tuge, vi nastavljate dalje, vi morate. Moraju. Vi morate da nastavite dalje, vi ne možete kao mi žene sada da sednete, vi nemate mogućnost, nažalost, sa svojim prijateljima da sednete i isplačete se kao mi žene što imamo. To je nekako normalno da se žene isplače. E, ovako, imamo još nekih poruka. Kaže, dobro jutro, poznam jednu moju prijateljicu koja je u vezi 11 godina sa oženjenim. Prvo je bio predrazvod, a onda sam se zaljubila, ne može da se razvede zbog dece koje su odrasla. Ali ljubav je velika, ne zna kako da ga ona ostavi jer ga voli i on nju, šta da radi posao. Moram iskreno da budem, ja sam smatrala da je muškarcima izgovor ne mogu zbog dece. Dok se meni moja ova sada situacija nije dogodila, gde sam shvatila da je moj tadašnji partner i tekako trebao da izabere između dece i mene. Ima ovdje nekih negativnih poruka, naravno. Kaže, pozdrav Milici, gošći, tebi Boro od Bata Lakija i pitanje za gošću. Kako opravdati ženu koja je svesno ušla u vezu sa oženjenim čovekom znajući da je oženjen? Kako zaštititi muškarce koji su zavedeni? Jadni muškarci. Jadni. Samo jednu stvar ću na to da kažem. U odgovornosti našeg partnera je da kaže ne.
ti si, Milice, prelepa. Hvala. Svako ima pravo da pokuša. Na tebi je da kažeš zauzeta sam. Hvala. Više i ne pokušavaju. Hvala ti na komplementu, zauzeta sam. Isto tako i za ove jadne muškarce koji su zavedene. U odgovornosti partnera je da ne sme da povredi svoju drugu polovinu do te mere da slomi nekom srce. Evo, kaže, jutro zanima me da li je supruga od dotičnog saznala. Da, da, saznala je. I u kakvom ste vi odnosno? Jeste pričale nekako? Pričale smo, da, pričale smo više puta, pa ona daje krivicu meni. Tebi? Da. Zašto? Pa zato što je verovatno tako lakše. Ona misli da si ti znala, šta? Ne, ona zna da ja nisam znala. Njen suprug je njoj to potvrdio, njegova porodica. Jer on ostao sa njom sada? Da. Ona to prešla mu preko toga? Da, da, da. Znači, moguće je onda, i kako onda ocenjuješ te žene? Da li to one, znači, možda se ne susreće prvi put sa tim? Čim je ona njemu to tako postavila, a na tebe svalila krivicu? Život posle prevare i tekako postoji, pitanje je samo kakav život. I dokle? Da. Jer ja mislim da je tu malo, mi smo egocentrična bića, ja mislim da je tu malo ego, ja sam uspela, ipak se vratio meni, ipak sam ja ta prava. Ali šta si dobila? A šta se... Da, šta si dobila je moje pitanje. Ja prevaru delim na telesnu i na emotivnu. Telesna prevara je, može se si jednom, ne opravdavam, ali da kažemo, pod dejstvom nekog alkohola, supstanci, nebitno, i može samo jednom da se desi. Ako ti se desila još jednom, onda je to bio tvoj izgovor samo, da je pod dejstvom ovoga ili onoga. A emotivna prevara je prevara kada partner emotivno uđe u vezu sa drugom osobom. Ja moram, Milice, stvarno da ti kažem da si jedna hrabra žena i da svaka ti čast što pričaš o ovome otvoreno, jer znam naš i mentalitet i kako ljudi reaguju i kako vole da osuđuju, to je kod nas u krvi, samo da osuđujem, da osuđujem, da osuđujem, nikad ne reci nikad, nikad ne znaš u životu šta može tebi da se desi, da li da se zaljubiš u nekog oženjeg, da li te neko prevari, da ti budeš taj koji će prevariti i svesno ući u to, jer ne znam iz kog razloga, tako da ljudi polako sa predrasudama i uvredama. Evo, dobila si jedno poređenje. Ako smijem da kažem, kažem, Milice Gošća baš liči na Mariju Kulić. Da, to mi stalno govore. Ozbiljno? To mi stalno pišu, stalno mi govore, da. Eto, ja pozdravljam ovim putem. Vidi, stvarno je. Da, ovako preko ekrana, da, ali uživo ne toliko. Preko ekrana, ovako iz nekog profila, da. Mislim, Marija je lepa žena. Meni je jedna od lepših, ono, nevjerojatno. Da, ovdje ja sam pročitala, ti si rodom iz Negotina, iz istočne Srbije. Eto, baš sam dosta puta bio tamo i Negotin i Kladovo. Možda kažeš, pošto je veliko interesovanje, mnogo poruka stiže za knjigu, gde ljudi mogu da kupe knjigu ili da poruče? Moja Zaoška kuća, divna žena Biljana koja je prepoznala ovu priču i izdala knjigu Samo korak. I kod mene na mojoj stranici može isto da se naruči i šaljemo čitav svet. Znači, sve pokrivamo, EU i naše, Srbija, Bosna, Hrvatska. Kažeš da je to, pošto si iz Beča i da si napravila promociju u Beču, uglavnom tu žive ex-ju, da kažemo, ljudi cijele Jugoslavije. Koji su to, da kažemo, tipovi ljudi, žena, dolazili uglavnom iz kojih država, iz kojih delova, da kažemo, Balkana? Najviše da imaju problema. Da su ti se onako, da li je to Srbija, Crna Gora, Bosna, Hrvatska, Kedonija? Misliš, pitaš me za terapiju i to gde je prevara, nažalost, kod nas Balkanaca. Jer se to nekako podrazumeva. U našoj kulturi se podrazumeva da muškarac vara. Da. I to je, mi to kao deca gledamo kod naših roditelja, nažalost, ne kažem svugde, ali vrlo često. I nekako smo, kao da smo programirani da je to normalno i zato se i oprašta prevara. Izvini što sam ja onako direktna malo, pitala bi te, kada si ti bila mala, kako su tvoji roditelji funkcionisali? Ja sam dete razvedenih roditelja. Pa, jel si nekad čula da je tata varao mamu ili mama tatu ili nešto tako? Da, jesam, čula sam. Da. Pa dobro, to je to što ti kažeš, uglavnom se kod nas dešava. A ljudi često, ne znam, sigurno si čula za reality i znaš šta se tamo dešava, ljudi često govore da u realityu, ne znam, su ljubavnice, u realityu se dešava sve i svašta, a to se dešava i u spoljnom svetu. I mnogo više nego što mi možemo da pretpostavimo. Jel ti dođe nekad neko onako, da se prosto začudiš da takvu ženu vara muškarac? Svakako, da.
I tu, a zašto se dešava u najčešćem broju slučaja da muškarac jednu prelepu, prezgodnu, predobru ženu koja je vredna, radna, nije sponzoruša, vara s nekom koja je sve suprotno od toga? Zato što nije sve u lepoti. Ja sam u jednom odlomku u knjizi napisala da li je samo mlada žena lepa žena? Do koliko godina je žena lepa? Kad prestaje ženska lepota? Ili da li je samo mršava žena lepa žena? Kao što sam malo pre rekla, svi mi imamo neke potrebe o kojima retko pričamo. I onda biramo partnera jer smatramo, recimo sada sa nekih 25 godina, smatraš da tvoj partner treba da posjeduje to, to i to, a s vremenom, sa zrevanjem, nam se menjaju potrebe i ono što očekujemo od sebe, od partnera, od života. I onda to počinjemo da tražimo sa strane. A što misliš da ta žena koja je lepa, dobra i poštena i sedi kod kuće čisti, šta treba ona da radi da je muž ne bi varao? Možda nema zdravu komunikaciju. Zdravu komunikaciju? Možda nema zdravu komunikaciju. A zašto muškarci, na primjer, sve svoje fantazije i fetiše ispunjavaju sa ljubavnicom, a sa ženom ne? Iz straha. Kako straha? Iz straha isto te zdrave komunikacije. Ja kažem sve u zdravoj komunikaciji, od partnerskih odnosa do odnosa sa decom. Zato što se muškarci boje kako će žena da reaguje ako bi iskazali svoje potrebe. Odakle ti to znaš? Otkud sad u tebi odjednom? Znači, varaš me. Znači, sigurno si probao, pa sad to hoćeš od mene. I tu je već haos. Znači, programirana svađa. I onda je njemu bolje da ćuti, jer ti ako dođeš sa nekom novom idejom odjednom, odakle ti to? Pa video negde na sajtu. Na kakvom sajtu? Jer ja to tebi nisam dovoljna, pa ti tražiš po drugim sajtovima. Misliš da je to. Recimo, s obzirom da radiš u salonu lepote, u Beču, tamo ti dolaze žene. Šta tamo sve čuješ? Da li ti često klijenti salona završe posao kod tebe? Da, imam jako puno žene iz salona sa kojima radim. Tu je malo i teža varijanta, s obzirom da mi već 17 godina držimo taj salon i stvarno su sve stalne mušterije, znači to su žene koje dolaze kod mene 16-17 godina, pa je tu prijateljski odnos. Šta su teme partnerski odnosi? Partnerski odnosi, potrebe žena i ovo mi radi namerno. Da li ovo meni radi namerno, da li namerno sad baca veš tu, to su te najčešće. Najčešće teme. Jel bacaju muškarci namerno veš? Ne. Ne? Ja to stalno pitam Bora. Ona misli da mi namerno to radimo. To je navika. To je navika. To je navika koja treba da se menja. A mi, žene, mi smo spremne detetu da ponovimo nešto i 20 i 30 puta, jer ga odgajamo. A muškarcima ne, smatramo jednom. Ako mu kažemo da on to treba automatski... Koliko puta treba da ne stavlja čarape i... To je navika koja treba se promeniti. Ali ja ne bacam bilo gdje, ja to stavim na mjesto treba se pere. Pa Boro, staviš i na stolicu, staviš i na kauč. Šta, čarape bacim u stolicu? Ne čarape, i garderobu. Garderobu stavim na stolicu, na kauč. Sve ovako poređa na radijator. Pa poređam. Ali ne bacam. Ja poređam. Svakoj ženi treba da razmisle. On sigurno sad nije bacio te čarape, e sad će ona to da vidi i sad će da ispadne svađa, e baš to mi sada treba. Ne, to je navika, to je stvar koju mi mahinalno radimo. Ali nikad ne bacam to tako, nego odnesem gde treba u sobu, gde za pranje, ona se tu buni što odnesem. A ne bacam u dnevnu, ili tako, skinem pri pantalone, ostavim. Imaš korpu, evo, na primjer, otvori jagode i ostavi taj papir tu, a kantam ovako pored. Ili stavio je sad, juče stavio u korpu sa voćem, banane, sa sve kesom. Nije skinuo kesu. Ja to nisam ni tela, znaš, ono kao... Moguće da je samo kesu ovako i u korpu. Ali, očekivanje nas žena od jednog muškarca koji je, na primjer, sada, ne uzimam tebe za primjer, nego govorim jednostavno, evo uzet ću mog sina za primjer. Moj sin koji je pošteđen svega u kući, ima divnu devojku i jednog dana kad budu počeli da žive zajedno, sve je mama radila. Ne možeš ti očekivati ako je za njega sve mama radila, da on sada... Preveliku odgovornost uzimaju muškarci. Ja bi sad sve ponovo uradila tako da radiš sve za njega ili bi ga malo pustila da sam? Ponovo. Ponovo? Ponovo zato što smatram da deca trebaju dok su kod roditelja da budu deca i da uživaju jer čitav život će da radi. Da, evo jedno pitanje je stiglo. Kaže, ako ste za tebe, ako si mu upoznala sina, zašto ga nikad nisi pitala gde mu je žena? Koga? Kad si bila sa...
kao što se tu knjizi odnosno? Prva supruga od mog partnera sa kojim ima tog sina od 17 godina je preminula. Aha. Kad je on imao 4 godine. To da objasniš ljudima, nije im jasno. Da, da, da. Tako da je za mene to su bila relevantna, normalna priča. On je meni rekao da je sa sinom onda došao u inostranstvo pre par godina, ne bi li se sredio i pružio tom detetu bolju budućnost, tako da sam na njega tako upoznala. Tako, a s drugom tom suprugu što ostao ima decu i s njom? Ima još dva sina. A oni su... Dobro. Da, evo kaže ovako, odlično, poznajem osobu koja je bila u braku i sa dvoje odrasla dece, a istovremeno bio sa ljubavnicom koja ga je više proveravala i proganjala nego žena. Verovatno se plašila i proveravala da li i nju vara. Vremenom se ispostavilo, bar tako se priča, da ga je obratila magijom. Užas. Obratila magijom. E tu... Je li to zadnja slamka spasa? To je meni jako interesantna dinamika takvog jednog trija. I ja sam to opisala isto u svojoj knjizi. Partneri koji varaju, ili ti da kažem sada nebitno, neću se sada da li muškarac ili žena, očekuju od tog partnera da bude veran iako on nije sam. To je meni jako simpatično. I ja sam ovom partneru, kad sam to sve saznala, naravno da ja nisam mogla da se okrenem odmah i da odem. Da li evo ljubavnice znaju da on ima ženu i kad ode kod žene misli da ona vara, onda nju vara sa ženom? Da, ali... One to tako gledaju? Da, ali ljubavnice uzimaju sebi za obavezu da budu verne. Da ona ne sme da ima drugoga. Znači, ja sam verna, a ti si šta? Idemo kratko na reklame pa ćemo odgovoriti šta. Dobro jutro, dobro jutro. Još jednom od mene, poštovani gledalci, vi ako ste se možda sad priključili, sa nama je Milica Marić iz Beča. Došla je kod nas da podeli sa nama svoje iskustvo i da možda nekom od vas, eto, otvori oči. Dosta njih pita za knjigu. Rekla si da će uskoro biti i u nekoj izdavačkoj kući kod nas, a za sad mogu da je naruče preko tvog profila. Preko mog profila i preko profila izdavačke kuće samo korak. Da, a još ona možda kažeš kako si upisana na tvoj profil da zaprate ljudi? milicamarić.psihoterapeut na Instagramu ili moja web stranica www.milicamarić.com. Evo, kaže ovako, jedan Vladimir, muškarac se javio, zato treba da se vrati vojska da izvuče koliko toliko te mamine sinove. Kažem to zato što sam takođe bio pošteđen svega, u vojsci sam shvatio neke stvari. Mamine sinove da poštedi čega? Šta je tačno, gospodin? Da, šta da poštedi? Čega da poštede? Pa, ne znam. On je bio valjda pošteđen svega. Molim broj telefona gospođe Svetlane. Evo, ovako Ljubica Cvetković nas je zvala. Napišite nam poruku, nemamo još puno vremena. Kaže ovako, posle 51 godina braka, moj suprug se uvek bavio muzikom i pored svog posla i nikad ga nisam pitala ni osjetila da me vara. Varao je sebe i samo poštovanje i razumijevanje za uspešan brak. Eto, to kaže i Jasminka jedna. Što sam htjela još, pišite nam slobodno neka vaša iskustva, pitanja. Radiš online psihoterapiju? Da, radim online. Da li ti se javljaju i muškarci ili je više... Više žene, ali radim, imam dosta muškarci. Šta muškarci najčešće, koji problem imaju? Samopouzdanje. Samopouzdanje muškarci, ko bi rekao? Uglavnom su mi te žene kojima manjka. Koji godina su to muškarci otprilike? Godina je između 35 i 40. I nemaju samopouzdanje. Zbog čega to? Ali nisu oženjeni, od tad bili su izgubili samopouzdanje ili? Tada shvate da nemaju samopouzdanje. Zato što te život tera da ideš, da radiš, da stvaraš, da znači non-stop si u pokretu. I tu negde onda kad si se stabilizovao, sa nekih, da kažem, ajde 40 godina prosek, pogledaš iza sebe, ispred sebe i onda shvatiš. I onda shvatiš. Žela sam ti pitam, ti si pomenula u jednom momentu našeg razgovora, ali eto, želi smo mnogo tema da pređemo, do koji godine je žena lepa? Sad me zanima, muškarci, to sam primetila, koji dođu tako u ti 40 plus godine, njima je bitno samo da im devojka mlada, ili švalerka, ili devojka, šta god, samo da je mlada, da je duplo mlađa od njih. Da li je to neki kompleks, šta je to? Divljenje. Čije divljenje? Okoline? Ne, da. Hranjenje sobstvenog ega. Znači, nije bitno sad ni ta devojka, ne znam, fizički, ne znam šta posebno, nego samo da ima 19-20 godina i da on bude sa toliko mlađom devojkom. Da, to je hranjenje sobstvenog ega, divljenje drugih, jer kako drugačije?
Iz čega to proizilazi? Iz čega? Pa, bit ću smela da kažem sopstveno nezadovoljstvo. Sopstveno nezadovoljstvo. Znači, on ne može da nađe neku devojku, na primjer, bar 5-10 godina mlađu, ima toliko lepih žena, negovanih žena, koje čak bolje izgledaju nego neke klinke. To je lečenje tema. Svi mi imamo neku temu. Ja u šali volim da kažem, svi mi imamo dijagnoze, samo neke su registrovane, neke ne. Da, ali koga imamo, na primjer, treba da bude odgovoran u vezi, kažeš, kad su financije u pitanju? Ko bi trebao da bude odgovor za financije? Da. Podjednako. Podjednako? Podjednako, i to kako treba da bude podjednako. Mi žene, hvala Bogu, nismo više toliko ovisne muškarcima, ali smo i previše prava sebi dale noseći se time. Žene, mi volimo da imamo dominantnog muškarca, da bude sposoban, da ima novca, da bude dominantan, ali isto tako kad mi osjetimo potrebu ili smo u PMS-u pa se izderemo na njega, da bude tih i čutljiv. A kako onda treba razgovarati o raspodeli troškova da ne dođe do sukoba u vezi? Raspodela troškova je dobro biranje partnera. Onda nema raspodele troškova. Onda su to, da kažem, jedan konto i stvaramo zajedno. Kad imamo zajedničke ciljeve, zajedno stvaramo, onda ne trebamo da se delimo, ni o čemu. Ali treba to da bude 50-50 ili... Kažem, nema deljenja. Sve pola-pola. Ne, za mene zajednički ciljevi... Prećutni dogovor. Zajednički ciljevi, da. Ako muškarac sada ima neki posao gde više zarađuje od žene, onda to nije... Podela, ako se očekuje sada, na primjer, od mene, evo reću, da doprinesem u kuću, a on sad zarađuje, ne znam, 20.000, a ja zarađujem 1.000. I kako sad vi to da budete bar... Kako... Dobar odabir partnera, gde su zajednički ciljevi, gde onda ne igra ulogu koliko on zarađuje, koliko ja zarađujem. A da li onda treba bude podela i poslova? I tekako. U kući? I tekako. Smatram da mi žene previše stvari... Kako mi žene, brate, i da se šminkamo i da radimo i po dva posla i tri posla i deca i... I opet se vraćam na zdravu komunikaciju. Kad ti sa partnerom zdravu komunikaciju imaš i onda mu kažeš, ne mogu da stignem, da pomozi me, odradi ovo ili ono... I on kaže, au, brate... Pa onda ćeš uraditi sutra. Ako je to što kaže. Mi žene slabo komuniciramo, jer mi same automatski u tom početku... Dajemo zaključki. Da, u tom početku veze ja sve mogu, sad ću da se pokažem, da se dokažem, da sam ja majka, da sam domaćica. Mesim pitu, vrtim testo, sve mogu. I onda ti u jednom momentu bude previše svega toga i očekuješ da tvoj partner to prepozna. A on naviko da ti sve može... A on će pita šta je sad odjedno. Šta je sad odjedno? Šta je poludela? Šta je poludela? A tebi dosta preko... A pre toga do 2 ujutru sisava i mesi, doručak, sve čeka, sve, sve. I on se na to navikne, ali tako? Tako, da. Znači, ne treba da mu sve to odjedno. Ne. Treba žena se malo pravi luda. Ne znam ništa. Ili treba i da ukucava eksere i da nosi i da doprinosi i da... Žena treba da radi sve ono što njoj prija i ono što ona želi. Ako je... Ja sam sama krečila svoj stan jer me to smiruje, jer to volim. A ne zato što moraš? A ne zato što moram. Znači, uglavnom žene rade ono što vole. Ono što vole. I treba da rade, pa ona to voli se da radi. Da li voli? Pa voli. Nekad volim, a nekad mi je preko glave. Nekad je htjela da mi iznenadi da okreći kao nešto u trpezari i uzela boju za, masnu boju za radijator i... Zeznula zidevoj, danas dalje. A kad si ti okrećio terasu u ono brown, odvratno? Pa dobro, probao sam. Pa sam ja prekrečila. U belo i... I bilo top. I bilo top. A mora da pohvališ i kad sam dobro radila i kad sam loša. Ne, uglavnom dobro radi, nego nešto kad hoćete iznenadi, ja ne znam, da ne pita. A što sam ofarbala radijatore? A kako da te pita, onda nije iznenađenje? Da, ali ovamo druge nisi. Pa sad treba mi te, ja? Pa da. Ali dobro... To su ta očekivanja. To su očekivanja, da. Ti možeš. E, a recimo, treba muškarac da iznenađuje ženu sa poklonima. Da li to žene vole? Imam osjećaj da neke žene kao da bi bile tradicionalne i dobre, se stide da kažu da im je lepo, da im muškarac nešto pokloni, da ih iznenadi. Odmah su sponzoruše, odmah su... To je široka tema, Milice, zato što... iznenađenja dajte kako treba, mi smo žene nežna bića i te sitnice nam jako puno znače. Sad pitanje je da li tebi znači dobro jutro, a meni znači dobro jutro sa ružom.
Dobro jutro, ljubav je najlepša na svijetu. Tako, da. Ja kažem, mi smo žene jako kreativne i to dobro jutro ovisi o našem dnevnom raspoloženju. Iako si ustala ujutru raspoložena i sada ti momak, da kažem, pošalje dobro jutro i kaže, evo vidi srce, setio se. A ako si nervozna, onda ćeš to dobro jutro da iskonstruišeš, znači samo dobro jutro mi je napisao. Znači, eto, nisam mu bila vredna da napiše kako si spavala i iz toga iskrene svađa. Kada si dobro spavala. Evo, na primjer, Bora mi prije neki dan kupio jedan poklon i iznenadio me. Kaže, zato što sam radila ceo dan. Stvarno, da što sam kupila. A nisi ni uzela to da obučiš. Pa nisam još, čekam priliku, dobro, bijelo je majice. Ali Tompri nije znao, na primjer, nije to, mislim, nije imao neke veze. Pa nije, nisam znao, nema. On nikad nije imao devojku pre mene. Dobre, nisam imao devojku nikad. Tek sada je prva veza. I to su navike, opet se vraćamo na navike. To su navike. Eto, znači navike su ovdje. Eto, i zdrava gosta poruka kaže još jedan veliki pozdrav za sve vas i pitanje za gošću. Kažu da je ljubomora pozitivan znak ljubavi prema boljenoj kada je u malim količinama. Da li mislite da je pretjerana ljubomora kada čovjek u svojoj mašti vidi ono čega nema? Da li je to bolest i koja je to vrsta bolesti? Da, to su lične teme. To su lične teme i treba da se, sa takvim osobom treba da se radi kad je se to razvilo. Evo, kaže, dobar dan, pozdrav svima u studiju. Pitao bi Boru zašto deluje je tako uplašeno. Uplašeno? Nije, nego sam nešto, mislim, nema veze sa ovom temom, nešto sam ovo jutro malo i nervozan, ali nema to veze ni sa poslom, nego inače nešto svoje. I sa temom. Da. Znači, nije ništa s temom. Kaže ovako, moja sestra ima ljubavnika i zna da je oženjen i da ima troje dece i dalje ne želi da ga ostavi i želi da mu bude verna. Inače, živi u Nemačkoj. Ja joj govorim da je nikad neće ostaviti zbog dece. Stalno joj govori da mu je teško i da mu je žena bolesna psihički. Pozdrav od Selene za Milicu, Lepoticu i Boru. To je jedno pitanje. Kaže, lepo reče, gošća, nema deljenja, ko više zarađuje, pa to je normalno. Ali žena mora da ima svoj posao, a muž je tu da doda i da uskače kad treba. Bila sam i ja ljubomorna, porodila se i suprugu je morao mjesec dana na svoku, ne znam šta je, jeste bilo mi teško, ali kako ostaviti svoj bend, dobro. Ja sam jedna od prevarenih žena, od oženjenog muškarca. Te bih volila da pročitam knjigu Ljubavnica i da čujem iskustvo drugih žena. Milica, jer gošća je bila slobodna kada je našla zauzetog muškarca, pita jedna gospođa. I kako se gost zove, Milica Marić, psihoterapeut na Instagramu, možete pročitati sve. Mi bi sa tobom još dugo, dugo pričali i mnoge teme, tako da sigurno sam da ćeš biti naš gost opet. Jedno pitanje, ono što smo pričale ti i ja, zanima me kada muškarca ostavi žena, jednostavno ne voli ga više. I on posle pljuje po toj ženi s kojom je, na primjer, bio 10-15 godina. Zašto on to radi? Da li treba iznositi taj prljav veš? Apsolutno ne. Apsolutno, ja smatram da mi sami sebe pljujemo tim. Ti si izabrala ili izabrao tu osobu, voleo, kako do sada nisi primetio da je ta osoba ovakva ili onakva. Ne, iznošenje prljavog veša je samo potreba da se povredi ta druga osoba i to je onda jedini mogući alat. Kaže Haris Žinović, on je jedino kriv što je davao. Pa i treba da daje svoju suprugu. Što je davao i što je vodio na putovanje, na kupovu poklon. Pa zar to nije normalno? A kad si ide na putovanje, ko treba da plati? Pa jel treba da se vodi sveska evidencija ko je šta koliko platio? Jel treba ili ne treba? Apsolutno ne. Kako, u kojoj mogućnosti? Baš tako. Eto, nekad žena, nekad muškarac, što da ne, i žena treba... Ima ta neka kao podela, žena treba da nosi, da priušti kese iz prodavnice, a muškarac kao se ostaje. Ali šta ćemo onda sa ljudima, s muškarcima koji nisu toliko imućni? Zar oni ne trebaju da imaju partnerke, ako nemaju sada da joj pruže kule i gradove? Moj partner bio običan normalan radnik. I tebi to... Ne. Kao, kaže meni, to sam čula od par nekih devojaka, ja ne mogu, ako on ne zarađuje više od mene, ja ne mogu da budem s njim, on mene ne radi. Nekako mi je... Tu je stvar te dominacije, to su žene onda koje traže dominantne muškarce. I onda ne može da se zadovolji sa nekim za kojeg ona smatra da je ispod nje. A ona smatra na osnovu financija da je ispod nje. Pa dobro, ali ja mislim, na primjer, ako je žena ta koja stvarno voli partnera, će ona od njega da napravi biznismena. Ali tako? Jer to ima i tako u psihologiji.
Ti si rekao da se i dalje školuješ, da nastavljaš. Šta ti sad trenutno zanima? Trenutno mental coach, to je postavljanje ciljeva i ostvarivanje ciljeva. I to je jedna velika paleta. Dalje to sad od dijete, pa želim u tome da ustrajem do sportista koji trebaju da postave svoje velike ciljeve i ostvare. Hvala ti puno što si, ja opet moram kažem, gledalicama iz Beča došla samo zbog naše emisije i sad se vraćaš nazad. Hvala ti puno. Uvek kad si u Beogradu možda nam se javiš, bit ćeš naš gost, a mi ako smo u Beču dolazimo da snimamo tvoj salon. Obavezno. Moramo to doći, možda napravimo neku saradnju, nikad se ne zna. Milica Marić, psihoterapeut na Instagramu. Tu mogu, kako si rekao, još jednom da kaže gde mogu da poruče tvoju knjigu i kako da te kontaktiraju za psihoterapiju ukoliko žele. Mogu na mojoj stranici, znači www.milicamarić.com, na mojoj Instagram stranici milicamarić.psihoterapeut. Knjige se može naručiti isto na stranici Samokorak, izdavačka kuća, šaljemo svugde, EU pokrivamo, čitavu bivšu jugu, tako da slobodno pišite. Odgovaram rado na sve poruke. Uzem sebi vreme za to, jer ako je neko odvojio svoje skupoceno vreme meni da piše, jako mi je bitno da odgovorim. Eto. Hvala ti puno još jednom što si bila naš gost. Mi idemo na neke nove zvezde, na neke TikTok zvezde, pa se vraćamo da kuvamo. Idemo. 10 minuta.